To Šodor rekao, nisam ja. Razmališ svaki dan, nema Laže, ko nije u kumata korta, jedno ovdje. Anđelko laže. Laže svaki dan, ako bi nije, javio se ne bio. To su lijepe riječ, kume, znaš što. A znaš zašto mi zvali? Kad počneš srati to, jedno govna. Mi sve bojimo Ozdravića. Nema hvete. Budi mile, ostatel. A ja ga ugojio 220 kila. Ljepota. A klupca nije imao. A kare bile, a kare Bebić. Šta da? A zašto kare bile? Od nas je i raka. Sam ne gumi nego ja odnesem. Njegovo je samo da ubije. Dobro, nek da dokaz, ja dokaz da nije. Ne bi ja platiti kopać, ne bi. Ne. Jedno možda je bobo 20 eura. Uzeli ste mi jednom, moj. Prvi put u životu da kopara, Ali smo drogu da infrarole starove kopali. sad ga je prošao. Prvi put kopara, I mogu treći Drageš da djece sve vidio s tim. I onda ostali su mjesto za njega, da. Je li iskolčeno gore, je li sebi? Je li iskolčeno gore za tebe? Karu kad skopali, da su već... Pa tamo su i nema ni On kamera. je na Uspijsku matru Nemiću, okorio se, ne može mu niko slušaj sada. okorio se. Slušaj, Nemić ima tamo grobicu, znaš. Nemić ima grobicu. Jesi do mamilu do tate? Jel jesi do mamilu do tate? Nemić ima tamo u brodu. Neče jebem. Bilja Porazarica snima od Rusije. Ko imate? Ja ću Nemić je ostao tamo plast našu grobicu. Ja to mogu da izdođu da prošli tu grobicu, ja mogu da uložim 5 ljepa. Mane, nemoj svaku. Nis dugo izdržao. Sad tamo prodaje da malo kupi ne vrijedi, neki tamo ko da je zame. Samo Ramilja, ja ne znam ko je. Nemoj ga držati mjesto. Uče se za kaško, nije za čao. Ovo ti snima, ovo je japanski jezik. Ovo treba prevoditi, šta je rekao? Ja i ova pita. Šta je bako? Peđa, ovo najvećeg bojema uspije. Rade, ne, jebi ga, ne zna ko će ga uvijestati. Sad svađaju oko mogu paljavača. Jel uvijek kad pišaš ide na 5 metara? Šokolade, ja sad doživljam sebe, a njega. Ovo je topli kraj, mlaci. Ko ovaj u topli kraj? Ti Memić, Memić, meni Borazor prije rata, znaš šta jebo da je bilo para, mogo se raditi kuću oći. Sada počeo, kad je bio trend kuće, raditi pokraj dnevu, znaš svake nedelje 7-8 akcija bio. Kažu, oni gdje Borazor raditi kuću, je tu ubikač. Mogu se tu kuću. Ma ne bošno, ne drže restoran. Jebem, ja tvoj bi. Važno kuću pokraj dnevu. A lijepo, ovo je lijepo. Ali bilo krap. Ne, a naravno što je švat nekoj ne može. onda da je trajalo duže izgled. Memić, ali vidiš ti sad kad vi dođete malo izvana, ovo nema nikako. Ja tebi samo kanem da to potrajalo kako je bilo. Ne, lijepo je Ne bi biti. nas da ovo je slic pola. Niko nema. Lijepo je biti, lijepo se ostati. A da smo ostali... Baš da ste lijepi, ja se ne bi složio. Da je lijepo biti. Koga smo Lijepo nakazali, ti nikad ne bi došli. Lijepo vas nije biti. A na kazbu kako hoćeš svi dođu kod njega. Lijepo je smijete, a gledaj... Onda ostalo kad njoš po novoj slici ne bi bilo na spolnosti. Koje to su pozdjeli vratke, pola ludnici. Ali ovo nema. Pojotko. Gdje dragi? Evo ti bača. Kaj znaš kakva je polovna gara? Ne vrem kad jedan svijet. Šta rekao bačem? Dovodi mi taj polovna. A? Hoće kada me garu polovna nose. Kaj znaš kakva je ona polovna? Ne gadnja se mora. A hoćeš si... Hoću plov. Šta će me čut? Kanada je 9 u ringu, Australija je 6. 6, mi smo 6. Kanada, ali istočna strana. Tamo ako je Kalifornija, onda 9. Kineza, bilo... Da iza Australija bude imao Japan, Mi smo bliže vam, još zapad tamo.
7, 8 i 9 je Los Angeles. Da, sve što je A Australija ne znam, vjerujem, nešto 17 sati neka. Ne znam kako ide, sad 17 od mene, ludo, kod njih je već. Ne znam što je. Ovo Crnogorci. Oni kaj ja njima čestitam, recimo u Baži, sve on je Hrvat, znaš, sva smo udata za njima, on je od 91. druge. U kanalu ja čestitam, Boris, naš kolega Đavola, Topa. Kaj je ja Baži podrnije, skako 25 i sad ko mene jeboti svoje sestri. Kaj ko mi još nije došli, jebete ja djesu. Ovaj nije, ovaj ne znam Čekamo se. sunce. Ovo je za sjevera Crna Razka je 6 sati, malo nezgodno. Meni kad mogu pričat, to će 2 ujutro. Ovaj je iz Pakraca, ovaj je loš čovjek. Ovo je Crnogorac, dobar. Vrati vamo, vrati. Nosi Anđelka, on ne volja. Ovaj je dobar, ovaj je dobar, ovaj je dobar, vidiš. On ti je iz Sanice pravi čovjek. Ej, Srbine, živ bio! Ko je to je pijandra crna neka sve to je? S Peđom druži, to je druga. Lotako jeste. Svi su luci. Ovi su, ne, pijemo jelen. Ako se zakaj kod to kaže? Gdje mi je Jokić? Ima kakve žena, kakve Jokići ima. Ovaj je specijalac, Evo je Žene neke, nema zajeme. A, ništa, ima 1-4, jel treba plati? Gdje si rođo? Ima 4, dobre Gdje slike. je rođo, šta piješ? Mogu vam povesti. On je kod kreće, bio sam godin. Ovo, daš pa čabove sve. Nemoj Anđelka, nemoj njega jebote. To je zbog bure. Jebote on, nemoj njega puštati. Nemoj je brati. Ovo je snima, ovo sam... Rođo imaš problema. Ovdje će biti bip, svaka Ovo je druga. skrivena kamera ili nije? Svaka druga će biti bip. Ovo je javna. Bip, bip. Ovo nije skrivena. Slabo pijete, Ja ću nešto i reći kad se prestane slabo snimati. pijete, a muško služi. A muško služi, Ovo je Sergij. Žena je grao što si mi prodao. U Rosunju. Ušao Žižak. Nađe me u Rosunju. Jes, ja i kaj Neđa, opet ti znaš što žoga lopova, kao ne govori kad da. Jer imam Kada grao. je tlačana odavno. Hoćete kupiti. Imaš grao, ovaj hoće, ovaj hoće 30 kila, Neđo 4, znaš, u mašinu. I dan Kako danas si se... priđe onaj gazda ovaj? Otkud ja znate, ja sam bio za cenu. Ali volim grad. Ima ti majice mene Znam mašinu. da sam došao u to. Voli Neđe, imaš košulja, imaš pa ti s ovom, pa ti Igrao ono. ne prolazi od ceste, mene čovjek da se smijem u kršan. Ne kaži zori ja tur piše, nemoj zvati kad nisi dosadan, ima to meze, jest, hoću uočiti, znaš. Ovaj moj nije ovaj je naš, a sve to. Ide ga je od kući, kaj neđe, ideš kod mene spati, duška branja, ja ću zvesti ovako, ne možeš tamo, ovamo. Ode ja obrot, kaže krušno poliće, kaj je bilo Sane Menić, kaj je Menić, ne prebireš po meni pa neđe. Znaš gdje doći, pravo tu i odmah. Niko me izvuk od nekog. Što negre neću su živi, ko mi smo nešto. A još Da jedan li kome kome nas dvojici nema problema.